te. Možda mi sramo o tome stoji. Ulazi se tu. Neka. Pa da, hoću da ti kažem da ovo radi sve zarad toga. Razumeš? Majko moja mila. Ni stida, ni srama. E, nije bitno da je Boža, samo da su mafini i torte i da se priča. Ej, Jelena, hvala. Majko. Ej, gdje si babica? A šta, u kukjeru? Kada mota. Sam, čekam da izdekljeće ovaj, kako ću da se... O. Da, ona prave sa. 064-1176760. Lagano, zapri, neću odmah da mi se, ne, da mi se odmrzne. Trebali sinoć da uradim.